Idemo do Severa Banata, glumac Kikindskog narodnog pozorišta Vladimir Maksimović na nedavno održanim filmskim susretima u Nišu osvojio nagradu za najbolju mušku epizodnu ulogu u filmu Ovuda će proći put. Kako je za glumca to najveće priznanje do sada, naš kolega Branislav Ugrinov posetio je Kikindski teatar kako bi nam preneo detalje. Bane, koga je igrao mladi glumac u filmu? Da, sa vrlo dobrim smo razlogom u Kikinskom teatru, gde igra naravno Vladimir Maksimović, glumac ovog pozorišta u najvećem gradu na severu Banata. U svakom slučaju, on igrao u pomenutom filmu Petra, lika koji praktično do kraja filma ne znamo da li je pod dejstvom alkohola, da li ima dijagnozu, ili šta je, da li je možda nešto treće u pitanju. I zahvaljujući vrlo dobro iznetoj ulozi, on je dobio i nagradu na filmskim susretima u Nišu. Vladimir Maksimović ovog jutra i naš gost. Vlado, prava nagrada u prave ruke, rekao bih, s obzirom na to da si, kao što si sam rekao, zaista si se potrudio da ovoga puta uradiš pravu stvar. Toliko daješ sebe i na Kikindskom teatru i na daskama pozorišnim, naravno i na velikom platnu i evo ovoga puta je to i nagrađeno. Kakvi su pre svega utisci? Drago mi je i naravno da nagrada prija. Ja bih pomenuo da je to, da sam nagradu podelio sa Ninoslavom Ćulimom, kojim igra brata Blizanca. Zapravo smo nazvojica Blizanci, koji su apsurd celog tog filma. Prija, naravno, ali opet nemam opterećenje neke druge vrste da sad moram više da se dam. Naravno, to je, trebalo bi, ali uvek sam radio sa punog srca i tako da ću nastaviti samo dalje, jer to izgleda daje rezultat. Da. Upravo to sam i hteo da kažem. Jeste nagrada i vi imate još jednu koja je vama omiljenija u celoj priči, ali možda bude kao dobar vetar u leđa. Nadam se da će biti. Sad, siguran sam zapravo da hoće. Evo, tu su već sada neki novi projekti, serija Sumpor. I, tako da, da, ima dosta se posla otvorilo nakon te nagrade. A koja vam je draža nagrada? Rekli ste mi nekom neobaveznom delu razgovora. Da, moja najdraža nagrada je nagrada za najbolju izvedbu monodrame na Zmajevim dečijim igrama. To je festival koji ja najviše volim i to je nagrada koja je najznačajnija. Samo smo delić pomenuli koga igrate. Igrate Petra, dakle brata Blizanca. Koliko je bilo teško ući u lik? Koliko je bilo teško izneti to, imajući u vidu da je to neka osoba kojoj vi niste slični? Pa me zanima, je li bilo naporno i koliko ste radili na tome? Ne mogu da kažem da je bilo naporno. Bilo je uzbudljivo, bio je izazov, ali zaista, taj film se snimao u toplom, toplom dolu. Mesec dana smo bili tamo i svi smo živeli tamo zajedno i onda mi je bilo lako zato što sam sa svim kolegama zapravo pravio tu ulogu i nije to nagrada samo moja, to je nagrada apsolutno i od rediteljke Nine Ognjanović, koju bi pomenuo, do svih, apsolutno svih, ljudi sa kamerom, ljudi sa šminkom, tako da zajedno smo bili u svemu tome. Nemamo ništa protiv da dođemo sledeći put, da ispratimo nagrade koje su pred vama i na kraju krajeva, pored nagrada, da ispratimo i predstave na kojima igrate i da pogledamo sjajne filmove u kojima učestvujete, da se obogatimo onako kako treba i duhovno, pa na kraju krajeva i da uživamo i pratimo vaš rad i na kraju da ispratimo to. Hvala vam puno još jednom na izvanom vremenu. Eto nas, dakle, preneli smo zaista lepe vesti iz Kikindskog teatra, imajući u vidu da je glumac Narodnog pozorišta u Kikindi osvojio nagradu na filmskim festivalima, filmskom festivalu u Nišu. Inače, pomenuti glumac briljirao je u premijeri, odnosno u predstavi Oblaci. Radi se o Dušanu Vasiljevu. Definitivno jedna od najboljih preporuka da pogledate ovaj komad koji se, eto, igrom slučaja, upravo igra večeras. Dobrodošli u Narodno pozorište. Svakako, komad za preporuku. Bane, hvala ti. Hvala tebi i tvom sagovorniku. Reci mi samo da li je za preporuku i doručak u mestu dakle si se javio na početku jutarnjeg programa. Ajde da zatvorimo tu priču koju smo počeli. Banatska Topola. Da, naravno, znamo od njega. Da. Da, ja sam pa da, obećao sam. Ono što je problem jeste što sam rekao da ću probati da pojedem pola kilograma bureka sa sirom. Bilo je 300 grama sa mesom. Međutim, to je nastao, nus pojava je nastala, to da mi se prispavalo. Nisam smeo previše da rizikujem. E, dobro. Dobro onda. Važno je da je, da, nećemo, program je važan, tako da malo, sad možeš još tih 200 grama posle
ovog uključenja. Hvala ti jako, možda je izašao i sa sirom. Ali nije loš ni sa mesom. Hvala, Bane. Tako je, da.